Pa ja nisam oko 7-8 godina djece imala. Kaže, meni je trva najstarija što... Haj ti, kaže, hođi, dok je živ, kaže, urijedi umro, da vidimo, kaže, da ti stanje sredio. Kako ćemo sredio? Kaže, hajde dole, vidit ćemo. Hej, ti stvorak, hajde, to zažvestilo to porađa. Ma daj, bolan, bježi tamo, hoži čovječe, svake godine, ma nosi to, hođi, dok nije umro, kada ti ja dole. Da, hoda, vraćaj, tako za Boga znaš, kaže, ja. Povlači to, ja. Da, bo, daj, povlači to, radi šta znaš, ne mene se ovo više. Izdržat. Ja. Sine, ja ne merem živit kad bi nešto lagala. Ja imam jednu osobu u svom životu. Pa vjeruj Bogu, ja njoj svaki dan tu nešto ispričam. On ne mere bako okrenut glavi da Petero nešto ne slaže. I on to vidi da ja vidim. Pa nemoj to radit. Ja to vidim, mislim, ali neću ti rijet, ali gdje ti laži koliko hoćeš, ali neću, šta ćeš? Kako ono Bog metni na svijet? Dobro, malo sam izgubila, znaš, nisam, ne znam ko je, pa je teško. Pa ne znaš to, ja ne znam ne ko je, ne bi ga voli. Ali voli, ali znači voli smanjiti. Svaka riječ laži, svaku riječ. Jo, makar mediji dok laži. Pa on, pa slušaj. Makar mediji dok laži. Pa, pa ja, on je, ja sam to sprva malo gledala, je li to moguće? Yes. Izlaži, izlaži, onda za medij. Mene sirota Stvarno se čovjek zapita, ja lično, ovaj, kako se to život toliko izmijeni. Kad si šiške osjekla. Ima. Čekaj, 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 nek te je podsjetila, ali ja. moram malo, red je, red je. Ovaj, već smo ušli, ja ću ovako reći, slobodno, već sada, već smo ušli u drugi dio dobra priče, jer ovo sve do sad je bila jedna dobra uvertira, ali to je već jedna priča bila kompletna. Ana, imamo šta snimati. Za godinu. Vidim ja da imamo i šta snimati još. Godinu ja bi imala šta. Sačuvaj mi te šivke samo za par trenutaka. Red je. Da čin, ona? Da, bar domaćica, da saznamo nešto o njoj. Došli smo, kao što smo već saznali, evo u ovoj priči do sada, znači sabirni centar Mahmutovića, braće, rahmetli i živog brata, znači jetrva, žena, pardon, to jest vas dvije i još vaših jetrva. Jest. Semka, neobično i sa M, jel tako? Jest. Semka, ja naučio ima ono sa N, Sena, jest. Senka, Semija. Ja, ali je N, Semka. Odakle nam je Semka? Ja sam Aglajka. Ozbiljno? Ja sam Aglajka, ja sam iz Bradića. Bradić. Kao da sam bio, kao da sam. Ne znam. Ali evo, malo prije sam iz Maglaja što je. Eto, malo prije. Uče je bila ja u Maglaju. Ja imam dole dvije sestre i brata. Dobro. I tak mi se imam, sestra mi najstarija. I sad smo mi malo prije pričali, najstarija sestra ostane mjesto mamine. I tako da se mi to dole. Preuzmi kao brigu, kao jeli. Pa ona je fino, ona sama sebi. Ali neš, mi nju obilazimo, tu je nama najstarija sestra i mi nju obilazimo, znači društvo je sve. Kod nje nema mame, ima sestra. I hale, znači, uče sam ja bila, do dva dana bila. Koliko starija smo pitati? Sestra ja, 8 godina. Pa nije to. Pa dobro, pa ja, tu je to. Ona, i od ima nas, znači, oni imaju mi još dvije. Njih dvije su u Maglaju, imam jednu u Zagrebu, imam brata jednu u Maglaju.
evo ja sam ovdje došla. Ako sam razumio, 40 godina. Toliko traje vaše poznanstvo, znači ja, možda, jedna od vas je mlađa i to smo jest, saznali. Jest. I tako ovdje sam ja došla i nisam radila, bila domaćica, ono, sve tu, ratu radio svoje, muž mi ostao ranjen u ratu, ostao invalid i ja. Ja morala se zaposliti, znači dvoje djeci. Jetra je došla, saznado smo sa 14 godina. Ja. A ja sam možda sa 20 došla. I ti si već tu zatekla što se kaže ženu ja. Koja je tu već 20 godina, jest, je li tako? Moja, jes. Mene Simka, ovaj, jes. Esma. Maja. Znači, Maja. Jesi li za najstarijih brata bio? Ne, ne. Ili je bio malo starija Jetra? Jest, bila starija. To je ta što je presela, jel? Jest. Da, se nije starija. Isto smo mi. Imamo još jednu jetru, ali to isti se. A jesu ti došla za najmlađe i onda obraći? Nisam, najmlađe je ovi što nam je živ, djevir. Dobro, ja. Da se ne urekne, ja, živi ja, još. Ja, on je živ, on je, eto, još ima ono, ovi su sve preselili. I tako ja sam radila, morala traž posla, ja radila u domu zdravlja 20 godina. I desilo se to što se desilo, on se razbolio i povrt ogranjavanja, svega toga. On je onaj karcinom čovjek imao. Prije koliko? Prije 7 godina. Znači relativno mlačo je bio. Pa eto, ja. Relativno mlačo. Jest, znači. Prije 7 godina preselio. Da. I tako da sam ja ostavila ovo sabini, onaj. Ovo napustila posu, onaj uzela penziju od muža. Dvoje djece imam, imam sina, on je na spratu gore, radi trenutno i snaha, dvoje djeci. Snaha zadužna za ove kolače, ovu dočekušu, aferi. To je. I kako sam saznao, znači snaha i odate. I snaha i i snaha radi, ona je na poslu trenutno. Imam jednu čirku u Švedskoj, ona tamo živi. Daleko. Daleko šadi, kad je bila onu... Cura, rekao da im se hoće udat blizu da je mogu ovako često ići. Da. Ona ode na kraj svijeta. Na kraj svijeta. Ja. Tačno odgore na kraj. Jest. Gdje se ne smrkne, jel, po par mjeseci. Ko će tebe ova žena što je napoli? Ja. Hajde sačkat ćemo, je li to ovaj. Tamam, evo prilika da saznam to za Šiške. Tamam, prilika. Ne daju Šiške osjeća. Ne daju. No, ne daju šiške osjeći, razumiješ ti? Jer se nosu duže kose. Jel? Kose su u mene bile velike, ne daju šiške. Šta ne da, to do ja jebo ti. Pa ću njih osjeći. Ja sam bila uvijek taka, što hoću, džaba ti je vikat. Kako to nazovu, ima taj naziv za... I ono kad je još kao dijete, kad ima svoj kao neki... Kao dijete. Smijer, ti ne veš ga odvratiti, gotovo je. Ja. Nije to samo tvrdoglavo, to je nekako... Ja ne znam to. Neku slobodu imam, ja ću to uraditi pa šta bude. A znaš da će biti svašta je ovdje? Biću uvijek, na 100% i belaja će biti. I šta ti ti piš? Šta ću ja ovdje osjećam šiške, niće mati gluho bilo, sad ćeš vi šta ćemo tad... Mo šta će biti? Sujem ja i oca sve, objašte o mene! Koliko godina? Bilo? Koliko godina? Koliko bilo? Kad ćeš išao, odsjekla šišku? Možda jedno... 8-9. Vidi ti kako sam ja to bio, džavu. Ja odem ti šadi, bilo je... Sad nema ni drveća nolkog. Nema, ja falim, nema to. Na gore, na vrh onoga te trešnje. Sad, ona viče, sad će otac, kako ćeš? Neću lijepo. Ja ne silazim. Ja sam gora. Pa majko, bila mi mama strašljiva. Ja zato ne volim, eno imam čerku jednu, ista onaka strašljiva, ja to nikad nisam. Meni ja u pol noći izađem da vidim šta je no meni tu. Ti si suprotnost. Ja? Da. Svi oni to znaju da sam ja tata. I kad je otac došao? Hej, crna ti godina, šta si radila tu? Možda sam radila, ocijekla šiške. Odi vam! Aldo, odi vam! Odi vam, isto sve osjeća pri zemlji. A ja ti samo... Ozbiljno! Pa to je prije bilo. Ma ne pitaj.
to, ono kako se sad kaže, se načelo, jel? Ja, ali ovdje, znaš. Sad ću sad, majko, viče mi ovoj Ramiza. Ramiza, draga. Šta, kaže, znaš kako ćemo? Vratit ćemo, kaže, ovdje od kosu i sam ponovo osjećamo, tako i uradimo. I ništa. Po, aha, sa ja, pol glavi ja, šišku, jel? Ja. Napraviš sebi. Ja. Dragi je moj šad. On je se huda posjeval, da pokajal, žao mu bilo, on je plakao sa mnom zajedno. Ali šta mene briga? Rekao, idem malo iz udara, što je kazala. A neće materi ubit, valjda. Joj, dragi, šadi, da bi znao. Ja sam bila uvijek neka džavolasta. Kakav su tretman imala druga braća i sestre? Niko! Su išli u školu, oni jesu. Sve to išlo u školu. Samo ti ostala. Samo ja ostala. Od vas osam, jesam zapamtio dobro. Osmero bilo, dvoje umrlo sreća. Neka mi ide. Sreća, opet sreća. Sreća, šta će toki pobogu, brate? Pa deš, cvati, imam ja. Koliki su bili, izvini da pitam. Mali, mali, mati ja. Okupala neku to malu. To su bolesti, onda je bila dječija. He, šad, ja ovdje znaš u drva. Kad idem ja iz drva, aj majko moja, kad pripeći mi mati i neku dijete, rekao, ko je sad ovo po redu? Kaže, šutim, ma ja da ga nisam zatekla kad se budem vratila, znači to je udavljeno. To ne, moje više slučajno da rađaš djecu, meni je djece dole. Potok tam idemo. Nije znači to bi... dok odiš drve, dođeš novo djete, jel? Novo je djete. A i ne znaš da je mati trudna bila? Nikad nismo vidjeli. Kako je ono moglo biti? Neke su one kunte novale. I nekako ste zakloni, ne imaš ti pojma da... Skoro sam snimao jednu nanu, baš je to pričala. Krila se. Ja. Krila se, rađala. Djeca kaže, ne znaju da sam trudna. Tako, jedna Rezija, rahmet joj duši, dragoj. Ona je došla, rekao, Rezija, svima si bila beba, meni je samo jedna bila Đula, neka bez očiju bila. Nije imala oči. Slijepa. Slijepa bila, ja. Baba, babica. Đula. Ja. Ma kako nisu bile prije babice? Ma obabila te ono. Mene obabila ta Đula. I šta su one uradile meni, šta su napravile? Možda nisu dobro svezala. Nisu dobro svezala, pa žena nije imala oči. Bila ćorava. Ja sam tu problem imala sa sobom. Kaže, mati ti odmah sjediš u ćošku sobi. Pa to je ona tako uveličavala što veli, sviri. Bila si kao, eto, ajde nemoj da ja kažem, malo prije si rekla bila šeitan. Ona kaže sama. Bila džavu. Sama rekla, nisam. Ma jes, ovo je. Znači, i ona. Bila. Nemogući. I ostala. I ostala. E, znaš zašto sam te pitao, malo prije ono, pitanje, pa... ni kažeš nisam voljela kad meni kaže da sam ista otac, a sad sama kažeš da si. Ista. Jer ko je sad isti majka ili nena ili pranena, malo koji. Ima Amra je se na mene hitila. Amra je neko ko je unuka. Amra? Unuka. Ne znam ja, nena ja to ne znam. Unuka, evo zna ona. Ona ti kad kaže ovako, znači nema laži, nikad nisam doživjela da mi je nešto slagala. I znaš koliko ja u nju... Znači, provrglo se. Provrglo se, to tamo ja ne mogu, sine, ja ne merem živi kad bi nešto lagala. Ja imam jednu osobu u svom životu. Pa vjeruj Bogu, ja njoj svaki dan tu nešto ispričam. On ne mere bako okrenut glavi da Petero nešto ne slaže. I on to vidi da ja vidim. Pa nemoj to radit. Ja to vidim, mislim, ali neću ti lijet, ali da ti laži koliko hoćeš, ali neću. Šta ćeš? Kako ono Bog metni na svijet? Dobro, malo sam izgubila, znaš, nisam, ne znam ko je, pa je to... Pa ne znaš te, ja ne znam ko je, pa, ne bi ga bi ali voli, ali znači voli smanjiti. Svaka riječ laži, svaku riječ. Jo, makar mediji dok laži. Pa on, pa slušaj. Makar mediji dok laži. Pa ja, on je, ja sam to sprva malo gledala, je li to moguće? Izlaži onda za mediji. Laži, šta veli, evo ubijedio sam, pa žećeš mene, žećeš mene. A ne pije vode? O, čeće mene ubije, kad ja vidim čovjeka tam i vam, ja odmah znam šta je s čovjekom. Pazi, realno, imaš životnu školu. Naravno. Znači nisi dijete, nisi... Ma kaki. Tinejdžer.
Ma kaki, čim čovjek vam unide malo s njim, ja odmah mogu znat koliko on vredi. A vidi, evo, ne upade mi, ne znam zašto mi ovo ne upade sad, ali ja spomenu riječ tineđer, je li postojao to kad si bila u pubertetu? Je li postojao pubertet? Koji pubertet? To, sine, niti je postojao, niti je to bilo. Pubertet? Kažu tineđer, ovo sad što kažu. Ma oni ovo su izmislili, da shvati si. Hormoni. Ma kaki, to ja nisam nikad ni postojalo, ni znalo, niti je to u mene. Sad ću ti ovaj bela ispričati. Eto, bujru, ma. Evo, čuj. Ukrade ona te, kaže, ona je scen. Kad kažeš o to, taj pubertet, slušaj. I tako nama babo kaže, hajte iskopat tamo toliko i toliko, na primjer, od te zemlje i to ugacajte, napravit ćete čerpić i idete u dolinu. A ja se okrenem, rekao, ali sad izvini, molim te. Rekao, ova me bubila trnokopom, kad me ubila ja, bre bolje majke svoje, mama ubila me ona trnokopom. Da li si me ovo shvatio šta ti ja govorim? Ništa nismo znali, ni kad je, ni šta je. Shvatio sam te, znači kad je došao ciklus, tako je, sine, tako je, sine, niti je mati učila, na to spremala, niti si ti znala. Nikad ja to nisam ni čula, ni da je postojalo, nisi to prije ni u školama pričali. Shvatio sam te. Rekao, ubila me ona trnokopom. A ne znam ni kad, jel? Ne znam kad me je rekao, zvizna trnokopom, kako ovo bi ja, da vidim ja sve naš pojačanje, neko pojačanje, šta je ovo, rekao. A osjetila si promjene neke? Ne, nisam, ništa, aha, samo vidim da izviniš, šta je gotovo, ne mogu ti pričati to, ali ti dobro, to dobro, shvataš. Dobro, shvatio. Kaže, rekao, pa ona kad ti mene ubi trnokopom? Ja nju vičem, ran izjedno. A sad će nju doći, nju jezi nagelja povući. Dragi jala, ona ti meni, ma nisam to ja ubila trnokopom, jesi me ti trnokopom ubila, evo vidi. Hajmo materi. Hajde. Nek pregleda, ja. Ja, materi, hajde. Da, da. Mama, tak i tak. Sine, nije bilo ni gaća. Da, da. E. Tako vrijeme. Nemoj da zadrečim do nebesa. Nigdi gaća ne postoji. Pa kako ćemo, šta ćemo? A kamo ti taj pubertet? I to je... Ona objasni šta je. Moja majka i ta njena Hanka majka. Moja mama se zvala Huma, kaže, trebaju im, kaže, sad Huma gaće. Da. Mi nismo ni čule do tada. Ja. Ma nikad nisam ih vidjela. Žalostno, strašno. I kaže da ne pomri, pa pola je trebalo djece pomrit. Da, da, da. Ne, pa ne mogu. Kad spontaš kako su higijenski uslovi bili. Ma da, nikakvi. Nabunar odletim, ovako mi je bilo dobunara ko tam do ove kuće, ove zuhreni. Bosa tam i vam. Snijeg do koljena, evo vidiš sad nema ni snijega. Noge kad uledi metnem u renu. Pa potroje mećemo noge u redu, guramo se. Pa onda odletimo na tavan gore, bile neke vjeste, ono mi je, evo vidiš, sve mi je to pred očima, kako leti. Slika i vidim, sjele. Sad neko ona nastavi, eto dalje. Da ti ovo se smiriš, sad mereš. Ma, ja imam ti priča, ne daj Bože, pa sam čuvala krave mi sad. Ne da, to je da mi isto majka nije dala u školku ni meni. A ja se učim, ja sam se već naučila, gotovo, ja sam se naučila pročitat Iskra, bili radi on Iskra, ja sam, ne ima sretnije žene od mene, ja se naučila, boli me briga. Kad si počela, ono, hvataš. Ja, taj me Rami izučio i donuo mi bukvari, sve šta da, oni radi. Za ti je znači, jer sam shvatio od djetinjstva s tobom. Šta? Ramiza je ta od djetinjstva s tobom. Od djetinjstva. Nju je odvukao njen čovjek, naš kad se deri, čuje se mahala, odvuče i gotovo. E tako je i mene moj, ni ga kad čula, ni vidjela. Dobro se ne pitate tu, evo sad baš rečka skočio. Oj nane, o to nikad ne... Govoren, evo šta je bilo, govoren brak. Ne, nikad ga čula, ni ga... E sad tebi sine, vidi, kad bi se sad ti uzeo mene odvukao negdje, prvi te put vidjela u životu. Čovjeka je oteo te. Ja. Doslovno. Jeste.
Moj čovjek, moj. A doslovno te oteo. Doslovno me oteo, ujutru se stvoriše i Dubravci otu 10 njiha, to je sve s nožovima, s koljem. Men dade neke vode sve kad preko mašica, ovdje mi se nešto u glavi puče, nikad više ne bih ništa progovorila, skru, drag, ne vre, pa da si kru. Ovdje je bilo mevlut, šta je bio neko, šta je te ferčni? Zevkin tam pijer bio, u Zevkin. I ona ti je došla ovdje. Ja. Sviranje, met, veselje. Da. I došla ona ovdje ja. I... On te vidio, jel? Kad me vidio, on je, kad je mene vidio, taj moj čovjek, on je rekao mom bajđe, kaže, ko je ova? Pa kaže, je moja sestrična. Raspitivo se. Ja. Daj, veli, a on je prije se na nju senku išao žen dolo od jednog ovoga, Zira. Tvoj muž? Ja, on je prije nije, na nju senku. Da znači nije, da je tu noć ja. Uspio, ne bi ti sad ovdje bio. Ne bi, ja sam imala momka bolan, s njim se zabavljala 4 godine, jako me ika čudni. Ja mu veliki salam šaljim. Čekaj, sad sam izgubila. Čekaj malo, sad ispada da si 10 godina, ja imala momka. Joj, ba čim smo ono pošle po vodi, odak mi smo pošle Aškovat. Šta ti je ba, pa to... Svašta sam snimio, nisam tu, Bora. Pa evo snimi, ovo ti je sve istina živa. Aha. Bilo nam ovako, voda se gor zvala i mi se tu okupljamo i gledamo jedni druge. I on je meni ušterija bio. Dječji. Ha, ha, ha. Ja, mislim dječji, ali ja. I ozbiljno. 4 godine, ja se s njim bolan zaručim, on je meni ovako u šaku zlata dono. Kaže, o, meni ti ćeš u mene sam budat u vezenim papčama, ne znam šta s papčevim. Pa je li živ? Jest. Ja sam ga vidiš po salamu, ako... Pa jesi rekao, ne znam, hajde... Onako mene bude... Ja, i mene se sabire sa to u glavi, informacija. Pa moj život! Meni će se ovo sleći, neka bude montirao. Moj život, on je toliko, sine, pun svega. Nikad ja u životu nisam bako fino živila ko sad. Ja njoj sam... Njoj reknem, nemoj da bi se kut otišla, udala pa zadavila te neka, da te Bog... Ne ostavljaj me, ja. Pa kaki? Kući ja, kaže, kad bi ti otišla kući, ja neću, ja rekao, niko da da. Nije nam nekad bilo neće. Hej, sine. Ona je 7, a ti koliko si bez mama? 13. 13. Ja. Sve mi viko, kaže, ovdje će biti čimen kad ja, ne, to će biti neko veli drlo ovako, na, evo neko oni kažu, kako se vladam i šta sam. Ja. Nikad, ni samo sam se sine za djecu borila i danas dan, znaju to oni svi kako sam uvijek i danas dan sam. Ne bi ta djeca sva tako uspjela da sam ja neka. Ja. Ja. Raspitao se, znači, ko dajđe i... Ko je, šta je i odma meni. Pa šta hoćeš? Doš prije, znači odbijen. Tijel, od te cure je odbio, odbila ga cura, nije ga tijela. Dobro. I, pa si ti mogla odbiti, si mogla pravo glas. Sluša, jesam. Ja aha. Sam njemu kažem, ja se neću udat, bježi od mene, pa kako te udaja momak, eto mi momak zaruče na sin. Ali prije se to oni pobiju dok rekne iz čakija za curu. A ja sve rekao, nek se ne pobiju, Bog ti pa. Žao ti momka. Ma žao mi momka, sam oni, oni vam ima i 10. Ja sam njemu vičem, bježi, bježi. I ja dok preko mosta i ja ću bježati. Ma kaki sine, kad su oni mene iz jedne dole od ovoga trafikanta, sinko, ti znaš. Kako me sine ovako uzeše za ruke, viče jedan smaju, više nema čekat, više on zna da će ja prići most. Kad pridem most, gotovo je. Nema prići mosta. I povuci, povuci priko neki sve ograda, ko kad je meni vam ovo bilo nepoznato. I dovedoše oni mene u kuću. Ja sam šadi sine, vidiš ova džezva, taka boja. Taka si bila. Taka sam bila, pa pripala se. Pa žao mi momka, uvuk, viži tam bolan, ja bijelju ba uzela ti sinku. Jednog sad od svoje jetrve, brata moj, nema nikakve riječi, ko zalinen šuti, jebem ti insana. Taj što te što me ukru sebi. Aha, aha, nikak... dobro, dobro. On uopšte ništa ne... On je bio znači suprotnost od te. Aj, to je bila dva različita insana kod nebesa i zemlja. Al sam ja to sve sine izdevela i ostala radi svoje djece i živila. Adam je vodom živo, opet ljubav.
Al džaba je otišao. Ali opet je ono posalamio. Jesam. Nema sad. Nema sad ni njega. Sam smiješ. Šta sam šamara dobila radi njega udaraca ne mogu ti kazat. Jesam Allahama, ali ja sam bila zajebana se odmah okupim bit. Ma je ti. Od oca, od koga? Od... Ma kakvog oca, od čovjeka pa. Ma ne mislio sam da se zabavljala te 4 godine. Ma kaki, ba mene otac. Da neće djeca ti šta zamjeriti. Ma šta mene briga, ovo je živa istina. Ja istinu kazujem i tu. Ja pričam uvijek istinu i ne mere me niko smije, jer je istina. I sad, oni su mene u kuću doveli i sjedi me, ja ugleda sve krvu ženu stariju, ovako možda bila je malo mlađa od mene. Joj, vidim, ona je semko, odmah sam bila da je ona neka vrijedna žena. Skuha, lijep, on nakon po noći ovak volki. To kuća rekao, noki, lijepova žena. Kuna kuća, ovdje ti ne znam da je to kuna kuća. Ma nemam ja, sine, pojma o njima nikad. Kolika je braće? Jel su se stara? Jesu, jesu, imali fine sestre, sve anume živi. Jesu ova. 3 sestre. Oni su fanali, a svi super, valja pravo govorit, jesu Allahami. Ako nisu i bolji od moji, a nisu bolji od moji, tu su. Dobro. Tu su, znači familija fina. Mahmutovićka familija fina. Solidna. Stvarno, vidite, vi znate tu. Pa ja tu te kažem, pa ne bi me niko mogao primora da kažem što nije, kad bi ti men dao, ne znam ti šta. Ja sam upoznao, evo, znaš. Simku. Jest. Tenzu. Tenzu bio kod pa, Tenze. Pa Tenza je... Ona nek ti ispriča za mene. Ona je pričala svašta, a znači za tebe da... Za mene nek ti Tenza ispriča, ona njena doktorica, ona a, meni... I ona je starija od tebe 20, jel li? Koja, Tenza? Da, da. Pa mi smo sve rudnice zajedno ratovali, oni neće... Oni su neki bili gospoda na poslu. Ti naši ljudi, svi Mahmutovčani. Da, da, da. Kaže ona meni, mi nasađujemo čekić. Ja i Tenza, to ti je... Kaže, ubilo Kemu. Šta je ga ubio? Biciklo ga hitilo. Ona njega ovako, ovu Kemu sad, djedara. Ovako ga nosi svega u krvi, on je vas u krvi buna. Taj najmlađi, ja. Taj najmlađi. On je od mene, hej, 5, 6 godina mlađi. Ja se sve s njima odletim pa igram plikira. Ti se udala dvije, pa ti se udala dvije. Pa jedno, meni su da je u krvi, da je udala slađa, to je to na njega, neću. Neću ga i gotovo. Ja mislim onu, drago, drago djete moje milo, sve to Tenza zna, pitaj za mene, pa ćeš vi sve će ti ukazat. Pa ja, ona je žena još iz doba prije, ona je... Kaže, hajmo, ja sam dignu kola, ja sama dignem kola. Kova. Ješ čuo? Kola ona konjska. Zabrežna, da. Ma ja, mosaću ja to, bliži buna, šta ćeš mi se ti van petat, ja dignem kola i eto ti. Bože, sačuvaj. Da u tebi nije bilo, kako je bilo, gdje sam čitao jednom, kaže, ne mogu sad sjetiti, aj sad duš griješim, pa kad je neko napisao komentar, kaže, i ja sam, kaže, kad god mi je sve krva pravila problem, iče ja sam vagirom, kaže nju od liječi. Hvala. Vagirom. Da, nije tamo, dobro to bilo. Pa kad ono pitaju šta je vagir, pa kad im se objasnije to na kvinskim kolima, ono žene. Ja, pa čuda, sve mene pita, to sve znam. To, od šta? Ne može mušku prta kao žensko. Ne može. Ja. Ja sam ti bila neko čudovište, ono, bile su vreće. Po 50 kila, one, znaš, cementa. Moj se zavadi sa mnom. Zavadi se sa mnom kad ovdje 2 tone cementa. Ma mislim, idi kod hoćeš, ja mu to, onu vreću i gor, ja mu vreću i gor, sve tako. Slaži. On dođe, njemu dobro došlo, kaže, moja mama, rahmeti, uj duš, to je to, i kaže, ključi vrata, silovaj, počne, ja na redu si ti, jebo, te vrata, više, šuti. Draki šali, ono mi čeka ti uleti neku u kuću, one je cipale pozdene na njemu kad mujo kunt. Mujo šta hoćeš, kaže goni me, ma ko te goni, volam pa iži na stranaću od njega gore, ko idi biži. Jednog čovjeka, ovi naši banditi goli, i on meni u kuću.
Boga zna da sam uvijek ospječan. I danas, da. I da ćeš ga odbraniti. Da, pa ja valjam, ne sad njega, od kući. Ja sam njegov prva kuća. Pa on je, kada je bio umro ti u sobi. Jel on pa... Joj, ma deba, ne bi mogla za dva dana čovjeku ispričat ovi sve šta sam preživila. Ništa, čuvaš taj za drugu posjetu. Ne mere se to... I me treba dođen do daha sad. Ne, drago dijete, i to kad su, sad mene nisam završila od tu, kad su me doveli od tu, dovukli ja. Me. Sad, šta će sad bit, i sve karana, on je imao oči vaki, neke, dva oka po dva od te šulje. A ja vidim onog čovjeka kakvi je onog čovjeka s molkim očima. I ovaj djevina takvi oči ima velike. Jedini je se on hitio na nje. I moja ova čir jedna starija. Ja nju rekao, tebi rekao, kuda je kjeva, neka zvuk te stvori. Pa namiđu se hitio. Ja, pa jest, ja. Ja. Su djeca idu, daj džamite, ja. To je, ja. To je istina. Da Boga se šalje. Sine, dragi, evo ti. Neće, neka. Dubravaca, to je vako, moj otac noci neku palinu. Da te vrati, jel da? O ja, da me sad otije, momak tamo odletio, kazao, ona je rastrgana, oni su nju odvukli. I eto ti njiha, otoda. To je sine postajalo, 10 njiha je došlo. Moja svekeva huda, samo onog svog sina uze, sad ja sam njega vidla tam. Ono podanio, po noći ga možda opet, sam ga tamo u sobu odvede, njiha dvoje. Šta je, kako je, kad taj moj svekar s mojim otcom, oni su se družili, kave pili, moj otac šta veli, haj, hoćeš li se vrati, ne vjerujem ja progovoriti, ovdje je nešto zakučilo. Šta je, na one mašice metno, ja nemam pojma, a svi su oni sine hođe. Te napoji preko mašica, ja, ti ja. Svi hođe bili. Svi hođe, ja sam vidjela svojim očima ovdje svezanog provedu iz toga odvezanog vode. To je tenzin svekar. Znači ispravi ga. Ispravi ga, živa istina. Pa ja nisam oko 7-8 godina djece imala. Nema djece da se... Prvih godina braka. Ja. 14 godina bilo kad sam se udala, ne, pobiješ, što se udala je sa mnom, svaka djecu vodi u školu, jer ga ja nemam. Kako ovo? I o to ti hoću da kažem da je istina živa. More, ko hoće vikat, nije, ja tkam da jest. Kaže, meni je trva najstarija što, haj ti, kaže, hoće, dok je živ, kaže, uredi, umro, da vidimo, kaže, da ti stanje sredo. Kako ćemo sredo? Kaže, hajde dole, vidit ćemo. Hajde. I ja dol. Kaže on meni, šta je Dubravka, šta je došla? Rekao, hođa, nemam djeci, problem je. Kaže on meni, klanjaš li? Rekao, nikad. Pa šta ću, ne mogu sad mu lagat. Slabo. Nikako. Kaže, klanjaćeš? I kaže, leti mi, kaže, donesi iz konja da izvadite iz one noge dva eksera, ono, kuća ti sam nađe. Skopita, da. Ja, iskopiti oni. Ja ozdu letim, idem jedan ismet i on je umro rahmet mu duši, on ore s bijelim konjom. Tu vidi dijete istine živi. Istinu ti kaže. Rekao, ismete, kaže on, šta je? Rekao, treba mi dva eksera iz noge, kaže. Iz Potkovice, iz Kopa. Ja, samo bio taj dol Idrizovci, habar, on dol odleti, a Idrizovca je došla, ovako će ti ona, baca djubra. Šta radite od konja? Šta radite od konja? Rekao, daj, viš ženo, šuti, bo ona kanime se. Kakav te konj ste? On tu sad pa sad izvuče, dade meni i ja dol. I maramu neku da mu crvenu donese. Sve to tenza zna. Kaže, evo ovako ćeš i ovako i ovako. Drago djete, to je živa istina stvarno. Ja u svoju dino što je starija. Hej, ti stvora kad je to zažvestilo to porađanje.
Ma daj, bolan, bježi tamo, boži čovječe, svake godine, ma nosi to, hoć, dok nije umro, toga ti ja dok. Odrije. Daj, daj, hoća vraćaj, tako za Boga znaš kad ja. Povlači to, ja. Bravo, daj, povlači to, radi šta znaš, ne vere se ovo više. Izdržat. Ja. E sad ti, Zemko, nastavi da se ja tako odnovi. Boga još ovo zaključilo i drugu, da znate. O, dobri ste. Ja dobri sagovornika. Ja, skoro sam rekao, ja u jednom mjestu rekao, ja najbolje kad uđe, ne treba puno pitat. Sve žene pa ja, i mi smo rekao, hodmo, hoću ja namaz ovog tega nekog. Kako pitanja, sve ne bi mjesec zaustavila priče što se tiče, toliko ima događaja. A da nije do sad napisao, ja mislim da bi Dino Merlin sad napisao, ono je Esma, Esma, bit ćeš pjesma. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.